Okej, okay, kako neko, u ovom slučaju ja, u svojoj 21. godini mogu da živim i da zaražujem od kuće u pidžami, bukvalno tako što sedim na kompjuteru i igram igrice i snimam klipove. Ovaj video pokažite roditeljima ili bilo kome ko ne veruje u vas, zato što je jako moguće. Ne znam zašto sam dobio jako veliku inspiraciju da snimam ovako malo kreativnije i došla mi na pamet ova ideja, zašto sam ja hteo zapravo da vidim kako ja zarađujem novac, jer ja sam se pogubio, ja nisam siguran na koji način skroz, tako da idemo kroz ovaj klip da vam to pokažem. Jel vidite vi ovaj setup ovde, onaj tamo setup, vidite, sve izgleda bajno, sve izgleda super, vamo tamo, skup setup itd. Ali vi zapravo ono što ne vidite su sati i sati i dani i meseci i godine uložene kako bi se ono dobilo. Malo mi ovdje čudno osvjetljenje, zašto mi je gore sjajca, ček da promijenim to. Mnogima je čudno to, iskreno, još je to u Srbiji i na Balkanu tabu tema, u fazonu nejasno je ljudima, kako ti sediš kući, nemaš posao, a radiš i zarađuješ. Mene, na primjer, isto lično drug, jedan jako, to jest, čuj mene jako blizak, najbolji drug, dosta često zeba, brate, ti ne radiš ništa, sediš kući, a zarađuješ pare, kako? Mislim, on kapira kako, ali više voli da me zeba nego što ozbiljno to misli. A sad ću ja u klipu ovdje da objasnim kako. To jest, da bih objasnio, ajde ovako da vam pokažem. Moram na ovom setupu da vam pokažem. Sad ćete čuti i zvuk sa ovog mikrofona, zašto sam krenuo sa njim da snijam ovaj klip, mada pomerit ću ovdje. E, okej. O čemu se radi? Znači, ja kao youtuber nemam stalnu zaradu. I to je živa istina. I to je, ja mislim, jedna velika mana ovog posla. Naravno, stalnu zaradu imaju već youtuberi, fazon bar 300-400 hiljada, pola miliona subova itd. Potpišu ugovor sa kompanijom da reklamiraju na 12 mjeseci, 6 mjeseci, mjesec dana, 3 mjeseca, nebitno, i dobijaju pare za to mjesečno, ali tako. To je onda bukvalno posao. Ja to nemam trenutno, zašto iskreno i ne tražim kompanije, jer mi je to veliki pritisak, nekako to mi je veliko opterećenje i držim se ovoga što ja radim. A sad ću vam pokažem i šta. Ovdje smo izvadili Paint da bi vam malo lakše objasnio. Aj, volio bi sebi da objasnim. Zašto ni ja tačno ne znam, iskreno. Znači, moj glavni izvor zarade je stvar koja se zove YouTube. Kako zapravo zarađujem od samog YouTube-a? Od pregleda, jel tako? Znači, ne od zapravo od pregleda, već od reklama koji se stavljaju na klipove. Znači, što više ljudi vidi klip, više ljudi vide reklamu, ja dobijam procenat od toga, YouTube uzima, ako se ne radi, 60%, sve vam jebem, ja uzimam 40% i to je to. Znači, prvi korak, to jest prva zarada je reklame, to jest od samog YouTube-a, znači ads. Dalje, ja sam i streamer, znači na YouTube-u i streamujem klipove, to jest streamujem, WTF, ne znam ja što pričam. Znači, live streamujem igrice kako igram i to uživo ide i ljudi to gledaju. Kako se od toga zarađuje? Samo od donacija. Znači, neko dođe na moj stream, uživa u njemu, ja ga zabavim, on se nasmije i on odluči da uzme i da njegov novac, mislim naravno procenat, meni, fazom, to može da bude od 1 evra do 10 evra do 100 evra, što se dešava ovog mjeseca, napravit ću klip za hvalnost donatorima i top donatorima, hvala mnogo. Tako da, i to je izvor zarade koji ćemo ovdje staviti, donacije. Dalje, šta dalje? Sponzorisani klipovi, naravno. To je izvor zarade koji je neizbežan na YouTube-u, to jest YouTuber ako želi da opstane, mora to da ima. Jebi ga, to vam nekad bude dosadno, a to ne bude toliko često, tako da i to. Kako to funkcioniš, ima sajt famebit.com, nije sponzorisan klip ovaj, ali nema veze. Uđete tu, tu kompanije postavljaju, ja želim da se meni reklamira ovaj mikrofon, ja dođem i kažem, moj kanal ima toliko i toliko subova, postavim link, i on odluči da li želi da se reklamira preko mene i to je to. Tako da, tako to funkcioniše i to je otprilike trenutno meni najveći izvor zarade. Tako da, od reklama se jako slabo zarađuje, iskreno. Od donacija ja ne mogu da utičem na to. Donacije su dobrodošle, ali nisu obavezno. Hvala puno svima koji podrže stream, ali to znači ja ne mogu da znam toliko i toliko imam mjesečno sigurno, jer ono, to se ne zna. Tako da, najviše, iskreno, do sad se uzima na sponzorisanim klipovima. Ovo se može računati kao izvor zarade od YouTube-a, jer da nema YouTube-a ne bi bilo ni to. A to je podmreža, koja je, možete i sami da pogodite, nisam lepo nacrtao, ali Instagram. Znači,
Instagram kako se zarađuje, neko dođe, plati da postavim story za njega, moj story vidi mnogo ljudi, mene tamo prati skoro 50.000 ljudi, neko plati da postavim sliku ili story i to je to, to je i isto vrsta zarade zbog YouTube-a, da nema YouTube-a ne bi imao popularan Instagram. Tako da, isto reklame. I dalje ja imam još jedan izvor zarade koji isto nije prevelik, najiskrenije, ali je dobrodošao, a to su, sad ću da vam pokažem, evo ovdje kao izdvojeno malo, nacrtaću ovako, pa vi skapirajte šta, majice koje su prodaje na www.igračina.com. Možete naručiti svoju majicu ako već niste, hvala vam puno unaprijed ako to uradite. Jebi ga, tu je malo veća organizacija, malo više posla ima, znači itd. Tako da to malo, iskreno malo se plašim da previše reklamira majice, baš zato što ima mnogo posla oko toga i ako mi mnogo dođe poručbina u jednom danu ili u nedelji, ja se userem, znači ne znam kako ću. Tako mi je bilo na početku, tek prvi dan kad sam izbacio majice i pogubio sam se, zato ste ih dobijali malo kasnije po 10-15 dana, a sad ide to dosta brže, dobijete ih i za 7-8 dana. Tako da, još jedan izvor zarade, ne bit, nisam lepo napisao, bolim ovu. I ja mislim da je to to. Iskreno, možda sam nešto zaboravio, ali ja mislim da je to to. Naravno, još u ovo će se kasnije uključiti sponzori na kanalu, to jest glavni sponzor, neko koga reklamira na mjesečnom nivou itd. Naravno, to ću birati da to bude neko čiji ja zapravo produkt koristim, tipa energetska pića pijen ko lud, reklamirao bih to, tipa ne znam ni ja, ima raznih stvari, ali ja bih reklamirao ono što ja koristim ili kod koga ja kupujem ili šta ja jedem itd. Ali to za sad nema. I evo, za odrasle i za starije koji ne kapiraju i za naravno mlađe koji ne kapiraju, ovako YouTuber zarađuje novac. I sad, možda ovo kao može izgledati mnogo, u fazonu imam ovu vrstu zarade, imam ovu, ovu, ovu i ovu, ali to zapravo nije toliko kao što izgleda, bar ne za sad meni. Ja sam prezadovoljan ako od ovoga mjesečno uspijem da uzmem, ne znam, neki određen novac, od ovoga, od sponzora i od reklamica na Instagramu, ako to uspe mjesečno da pokrije lupiću moje troškove 300-400 eura, na primjer prosječnu platu, ja sam prezadovoljan. Naravno, e sad, tu je ono kao problem. Ima mjeseca u kojima bukvalno ne zaradite, pa ne znam, mislim ja bar u mom slučaju, ne zaradim 100-200 eura. Bukvalno, znači bez šale, ni toliko. I naravno to ne može pokrije mjesečne troškove, ono, jer ja idem i u teretanu, moram to plaćati, to auto, školu, fakultet moj itd. I šta se teba kaže. Ali zato naravno ima mjeseca kad 2-3 puta toliko uzmete i to otprilike pokrije sve ukupno. Znate, jedan mjesec uzmete 200, sljedeći 600, lupio sam i to otprilike dođe na prosječnu platu. Mislim, bude mjesec kada bude dosta više, neću da lažem, ali to je ne bude svaki mjesec logično i to samo dobro dođe da stavim u štednju kako bih imao za mjesece kad bude dosta manje. Tako da, eto, skapirali ste kako funkcioniše zarada na YouTube-u. Mi nemamo YouTuberi posao, ali non stop radimo i non stop zarađamo. Eto kako. Ja mislim da to je jedan od najlepših načina kad sam sam svoj gazda. To mi je mnogo lepo, iskreno. Kad ne radim, kad ne snimam, kad ne izbacujem klipove, ja neću zarađivati taj mjesec, logično. Ali kad radim, bit će zarade i mislim da je to jedan od najlepših osjećaja. Nego da ustajem svako jutro, idem na posao koji ne volim 8 sati dnevno i tako 20 ili 25 dana u mjesecu. To meni iskreno ne odgovara i zato sam se opredelio na ovaj put. Iskreno ne znam koliko će ovo trajati, koliko ću dugo moći ovako itd. Ali sve dok ja radim, znači, ko kaže da radi ovo samo što voli, kao njemu je zabavno, laže, radi se i zbog para, logično, ja to priznajem, ono, nema potrebe, ja ću skroz uvijek biti iskren prema. Ali ja ovo prvenstveno radim zato što volim, da se razumemo, ja uživam u ome, znači previše mi je zanimljivo ja da palim stream, da sve ono podesim kako treba da izgleda na streamu, da nemam pojma ovdje stoji web kamerica ovo ovdje, da ja budem zanimljiv na streamu, efekti itd., pa klipovi, editovanje klipova, efekti koji tu možete da ubacujete pa da pratite kako je klip ide ovaj, kako ovaj itd., meni je to previše zanimljivo, ja volim to, volim da se snimam, volim tehnologiju, mikrofone, kamere, kompjuter itd. Sve dok ja radim to što volim i uspevam da zarađujem mjesečno dovoljno za moj život,
pa i preko ako je dobro došlo, ali nije obavezno, ja ću ovo raditi sve dok to bude mogu da radim. I u trenutku kad sam rekao te posljednje reči, meni su gasila kamerica, prazna baterija, dobro ne vidite sad. To je bilo to što se tiče ovog klipa igračine, nadam se da ste uživali jer meni je bilo zanimljivo da snimim ovo, da zapravo vidim ja kako funkcioniše zarada, jer kažem nisam dugo ulazio u ovo, nisam dugo razmišljao o ovome ovako duboko. Hvala puno što ste gledali klip, lajkujte ga i pišite mi u komentare ako vas zanima još neka pitanja o YouTube-u ili bilo čemu, radit ću klipove na bilo koje ideje koje imate, znači pišite mi u komentare i subscribeujte se na kanal ako niste, kako biste postali igračina, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!